Više od 200 mališana starih vaspitnih i preškolskih grupa preškolske ustanove Dečja radost u maštovitim kostimima sportista prodefilovalo je glavnom ulicom Ćuprije. Veliki karneval ćuprijskih vrtića je događaj koji čitav grad sa nestrpljenjem očekuje, a stotine pogleda roditelja, baka, deka, rođaka i znatiželjnih prolaznika usmereni su na ono najlepše što Ćuprija ima – decu. Prema rečima Snežane Ilić, direktorke preškolske ustanove, karneval je prava prilika za jačanje saradnje vaspitača, dece i njihovih roditelja koji zajedno učestvuju u izradi kostima za decu. Istovremeno, ovo je najbolji način da se vaspitači pozdrave i rastanu od dece o kojima su brinuli prethodnih godina, a koje će od septembra sesti u školske klupe. Tema ovog završnog karnevala jeste grad sporta, ono što je uz Ćuprija zapravo i jeste. Međutim, mi u ovaj naš karneval svrstali smo neke sportove koje u Ćuprija nema, a možda bi trebalo da ima. Veliko je zadovoljstvo i ishićenje i dece i roditelja i vaspitača, svih nas za ovaj karneval. Vidi se to po kostimima, po osmesima. Ovogodišnja tema karnevala je sport, a mališani su nam svojim kostimima dočarali i sportove koji nisu uobičajeni na našim prostorima. U šta ste se vi to danas maskirali? U ribolovce. Šta rade ribolovce? Peče ribe. A si ti nešto upecao? Pa gde ćete da pecate danas? Da odigrate nešto? Da. A? Da vidim šta ti to imaš sve. Šta si ti poneo? Kanticu za ribe i... Da. Jel u tu mrežicu može da se uhvati puno riba? Može. Može. A da vidimo tebe, lepotice, šta ti imaš? Imaš i gumene čizme? Ribolovci nose gumene čizme? Da. Zašto će im gumene čizme? Pa da ne bih iskvasili noge. U šta si se ti to danas maskirala? U surfere. Šta rade surferi? Pa surfuje po talasima. Po talasima? Šta to imaš? Pa imam dasku za surfovanje. I kako se surfuje? Hoćete mi pokažete kako se surfuje na toj dasci? Šta se radi sa daskom, a? Prvo je staviš na talas i držiš je, onda staneš na nju i možeš da surfaš. Jao, što je tvoja daska lepa, šta to ima na dasci tvoje, hoćeš da mi kažeš? Le... Kako si ukrasila to dasku? Sa nalepnicama. Neke lipiriće? Da. Bravo, a imaš i masku, da ne ide voda u oči, tako? Da. Šta igrači bejsbola moraju da imaju? Ajde mi pokažeš malo tu opet. Pa, imaju ovu haljinu i ovo. Šta je, to je palica? Da. Dobro, ajde da pitamo dečake, šta se radi s tom palicom? Sa palicom udara se loptica. Pa ja sam probao kod kuće neki put i više ni. Ne. A devojčice, jel igraju devojčice bejsbol? Da. Da, jel teška igra bejsbol? Pa da. U šta si se ti to maskirala? Pa, u englesku damu. Jao, šta to engleske dame imaju? Haljinu, lepezu? Pa, i kišobrane i... A ti, šta je to? Konj. A vi ste danas šta? Džokeji. Šta rade džokeji? Ja ću konje. Na trkama, tako? Je bilo teško se napravi ovaj kostim? Da, moja mama se mučila. Baš je bilo teško, mnogo ste slatki. I za kraj reči nisu potrebne. Ovo je najlepša slika koju Ćuprija šalje u svet.